Teška priča jedne mame Verice i apel za pomoć podstakla je Užičanke Ivanu i Jovanu, koje su i same mame, da nešto urade. Pakete sa hranom, odećom, obućom, kozmetikom slale su samohranim ili nezaposlenima majkama, kao i onima koje imaju bolesnu decu. Imamo preko 16 porodica kojima pomažemo. Od 16 porodica, 10 porodica je kod nas, kako mi to kažemo, na održavanju. Znači, mi im sedmično šaljemo jedan paket hrane. Nama su najpotrebniji paketi hrane, jer su najskuplji. Poziva za pomoć sve je više, pa su napravile Viber grupu Mame za mame, uključile žene iz cele Srbije kako bi pomogle majkama i deci koje nemaju osnovne stvari za život. Reaguju majčinski, zaštitnički, solidarno. Mi pomažemo i mamama iz Bosne, u grupi imamo za sada samo 4 mame iz Bosne koje pomažu mamama iz Bosne. Imamo 3 porodice. Tako da bi nam zaista značilo kada bi se i mame iz Bosne priključile toj našoj grupi, jer bismo tako bile u stanju da pravimo veće pakete, da skupljamo više stvari. Bolna je istina da u 21. veku najviše majkama treba hrana. Mnoge od njih ne mogu da rade, imaju bolesnu decu ili nekoga o kome brinu. Takođe pomažemo i mamama koje treba tek da se porode, koje čekaju bebu, skupljamo od kolica preko krevetaca do ogradica, bukvalno sve što je nama trebalo u tom trenutku i što smatramo da će njima pomoći da bezbrižnije dočekaju to dete. Članicama grupe Mame za to što rade najveće priznanje je lepa reč. Mi preko dana imamo i decu, imamo porodicu, imamo sve, pa ono kao super, pa je stiglo, ali uveče kad legnemo da spavamo, pa kad nam svi ti utisci se saberu da su ta deca srećna što su dobila i to nešto, mislim, bude vam puno srce što ste mogli da pomognete nekome. U jedan paket stanu pelene, benkice, ulošci, kozmetika, hrana, ali ponajviše ljubavi i brige o nekome koga i ne poznajete. Teške životne priče ne ostavljaju ih ravnodušnim. Neko nema, ne znam, bebi može da stavi čist pampers ili da da ujutru nešto za doručak. Tako da eto, to je nešto što me baš potreslo, pa sam se nekako malo više aktivirala da nema takvih situacija, da malo smanjimo te situacije. Tegla meda, kilogram brašna, pakovanje pelena, ćebad, zimska garderoba, sve je potrebno. Poziv da podrže Viber grupu Mame za mame važi i za velike i za male proizvođače, trgovinske lance, prodavnice igračaka, kurirsku službu. Novac se može uplatiti direktno na račune mama. Ivana, Jovana i sve mame trebaju vašu podršku. One su Viber grupa Mame za mame. Snežana Ostojić, Televizija Nova, Užice.